Za Svetog Nikolu Srbiju čekaju prave prolećne temperature. Meteorolog Ivan Ristić najavio je pravo vremensko iznenađenje tokom naredne nedelje. Nakon kišovito kratkog kraja nedelje i hladnog vikenda čeka nas porast temperature koja će biti bliža prolećnom vremenu nego zimskom. Ipak navodi da sneg u planinskim krajevima neće izostati. U narednim danima stiže nam zahlađenje, već od 15. decembra može se očekivati i sneg na jugu, ali i u Beogradu ne. Za vikend očekuje se zahlađenje sa temperaturama od 2 do 5, kaže Ivan. Za Svetog Nikolu prolećne temperature. Najavljuju da na sledeće nedelje čeka novo iznenađenje. Opet ide otopljenje, opet stiže proleće od ponedeljka. U utorak modeli već daju da će temperature biti opet preko 10 stepeni. Za Svetog Nikolu vremenska prognoza opet ide do 12, 13, 14. Ovaj topli period trajeće 25. do 26. decembra, dakle skoro do nove godine. Temperature će biti povremeno između 5 i 10, povremeno između 10 i 15. Više će biti toplije decembarske temperature, bliže prolećnim temperaturama nego zimskim, kaže meteorolog Ristić. Kako istako, u četvrtak se očekuje solidna količina snega na Kopaoniku, a nada se hladnijim talasom od 25. decembra. Anticiklon koji se stvara donosi maglu, postoje uslovi i za slabi vetar, ali ledene kiše neće biti i to po kotlinama.